dobro? Da. Jeste prvi put ili ima neko da je bio u ovoj sali? Ko je bio? Ko je, ajde, ko je prvi put negdje igrao? A ko je već bio? Tu i tamo, a? Dobro, lepo. Ja često, odnosno ne često, uvijek imam običaj da kažem kada je Dečja nedelja da ste vi više nego dobrodošli, da je ovo najsrećniji dan i dan pun osmeha u našoj gradskoj sali i skupštini upravi. Inače ovde rade neke namrštene čike i tete i mnogo je lepo da ste tu i treba dolazite svaki dan. Ajde da vas još nešto pitam, ne znate zbog čega je ova velika slika ovde? Jel neko zna? Ja. Ajde, kaži nam. Srbija. To je zašto? Ne, nego ova velika slika freska, zna neko zašto je ovo? Ne. Pa da vam kažem, dakle, naš grad ima slavu, gradsku slavu, i onaj ko ide na nauku verovatno se učiti o tome. A ovo je ikona Presvete Bogorodice 28. augusta, kad inače i vaša. Jeste učestvovali na litijama kroz grad? Da. E, to je to. Dobro, hvala vam. Nije da ja nešto vas pitam, nego samo želim da pričam sa vama. Kao što ste čuli, slogan ove Dečje nedelje je: ja sam dete, imam plan, tolerancije i ljubav za svaki dan. To ne bi se trebalo da bude, izgleda, slogan samo za Dečju nedelju, nego za celu godinu, pa Boga mi i deceniju. Mi se trudimo da deci učinimo da grad Pirot bude grad po meri dece i sve što radimo je za decu, i mnogobrojni vrtići, sportska igrališta, otvoreni, zatvoreni bazeni. Pa ajde da vas pitam još nešto. Ko je bio ove godine na otvorenom bazenu da se kupa? Ja. Ja ne. Jel ima neko da nije bio? Ja nisam. Ko nije bio? Ko nije, ko nije bio? Ja nisam. Znači, svi su bili? Samo nađe bio. Ja. Ja sam bio u Kanadi. A ti si bilo u Kanadi? Ja. Sledećeg leta da ideš, odvažno? Sledećeg leta da ideš na otvorni bazen, mi ćemo da se trudimo da sledećeg leta budu i tobogani tamo, pa da bude još posećenije i da bude još lepše za dete. Ono što hoću da kažem su pre svega javnosti, a ne deci, deca to ne zanima, nego njihove roditelje, da smo ove godine usvojili i novu odluku o finansijskoj podršci roditeljstvu, odnosno porodicama sa decom. I samo da vam kažem jedan parametar, 2022. godine smo za te mere izdvojali negde oko 60 miliona dinara, a 2025. ćemo 160 miliona dinara. Ne govorim o izdvajanju za škole, za vrtiće, za sportske klubove, to je mnogo, mnogo i više. Ovo je samo za podršku roditeljstvu, jer cilj nam je da nas bude više. Sve što imamo mnogo je lepo, ali ako nemamo dece, ako nas ne bude više, onda je džabe sve to. Tako da su i drugi planovi vezani za grad u tom smeru.